Ali duži se. Meni je to ružno. Ja, kad sam to saznala, ja to nikad ne bi iznjela. Ja sam nekad, to treba sostiza napolje da se rešava, ne ovde. Da. Ne ovde pred ovim ljudima, degenericima. Ne ovde. Znam. Ja to u životu ne bi iznjela. Znam da neki. To ti verujem. Cigare su. Ajde daj cigare sa stola. Znam. Ja te cigare iz kuća. Je li možeš da treba? Možeš da shvatiš. Da jedno. Treba li te, imaš ti? Možeš da shvatiš da je... Je li imaš? Šta se ima? Pa ja ću kus. Ha? Ma ne bježi, brate, nisa taj tip. Boli me neko. Da. Ali ja znam ove njegove reakcije. On se ovako ponaša i za mnogo manje stvari. Znam, je to nimo sve, no ne mogu zabavati. I znaš što je ružno? Ti ustaješ i govoriš, e, ja sam, u fazonu, ja sam ti vratila za ovom pre 5-6 godina. Ne, samo sam rekao da sam se ja isto osjećala možda još tako to bolje. Nisam rekao da sam... Znam, ali to ti nije argument, brate. Nije. Argument je, svidio mi se dečko, privuko me, zaljubila sam se možda. To je kraj priče, to je kraj svake priče. Ovo, ti meni, ja tebi, sad treba sam iznosti, sad sam prljam, vešim. Pa evo, on to radi u pravi. Pa nemoj, nemoj ni ti da dozvoliš da se to radi. To sam u Bokica rekla u dvorištu, on je počeo s nekim glupostima. Nikakve stvari života, niti ću ja da pričam, niti bi on trebalo, ali ja znam da će on to da radi, njemu tako lakše. Znam, ali... Veruj mi da svaki put kad smo pričali, kad smo bili u izolaciji tamo, on je za sve što ja nešto uvatim sam za neku činjenicu, Rafaela ispod jastoka, bilo šta, on uvijek za sve nađe neko opravdanje. Pa znam da što... Pokušava da te opravda zato što te voli, zato što razumeš, uvijek pokušava nekako da... Pa šta, kao možda neko ne ukrade ili razumeš, uvijek je tražio neki, da kažeš, argument da te obrani u tom nekom smislu, kapiraš? Ne znam. A ti sad ovim daješ za pravo indigenericima da ustaju, da... Dobro, mene vređaju što bi vređali njega. Meni imaju pravo. Ti si krivac, nema tu šta. Naravno, što sam ja rekla. Ja sam prvo započela. Ako si htjela da rizikuješ svoj brak od 6 godina zbog da. Ovakvog nekog zbog prolaznog lupasti, lika koji on niđe veze, mislim na tebi, ja te nikad neću ni napasti, ni ništa, to znaš. Ali ja samo ne volim neko ko se folira, predstavlja se nešto, čovjstvo i ono što ono. Mene je to iznevjerilo. Jer Jelena, ja sam s takvom osobom, što treba sutra da meni jebe moju devojku ili moju osobu, neku s kojom ja živim godina meni nešto, ili to treba? Znam. Razumeš šta ti pričam? A pritom je sedeo sa nama svima. I pio, i jeo, i sve. Ne me zabavati. Ja o tome pričam sam. Znam, to si opravo. Ali opet, sva odgovornost... Ja kad se desilo to na krugu, ja sam nisam shvatila za ozbiljno. Ti kapiraš da je to nisam ušte povezala u sve. Znam, sam si rekla da to tako zvuči. Jer ja znam da me je Stefan rekla, znam Jelena mi to rekla. Ja sam bila u šoku što bi Jelena to rekla ako to nije bilo tako. Što bi Jelena to govorila. Meni je to bilo čudno, ja sam u glavi povezivala. Ajde, možda nisu sve te stvari tačne, možda nešto ima da je, razumeš? Znam. Kapiraš? Pa znam. Jedino, ja nikoga ne krivim. Si meni samo... žao, ja, veri mi, meni da je neko rekao. Ja bi koji on stavila no, on ruku i ruku. Evo, kunem ti se, ja bi nogu stavila da ti nikad ja tako ne... Ja sam sebe iskreno. Ja sam sebe šokirao. Mislim, ne kažem da niko ne može da se desi takve stvari. Ja nikad ne uzimam to. Naš on zdravo, zagotovo ne kažem. Ja sam mislila da ne može se. Ali... I desilo mi se. Mislila sam da u životu ne može mi se desi. Ej, beži cijel dan, juče izolacije, neće hranu da nam ligne, da se vijaju ga ljudi. Beži, došao se intervjua, laže tu, priča bude lašte neke Ivanu. Pitamo ga za konkretne stvari i on nešto prebacuje na Teodoru video snimak. Gde je njega poljubila. A škak je bude lašte ne duže. A je meni to stane ispričano. Jesi muško? Dođeš, kažeš, ja sam zljubio tvoju ženu. Ona se zljubila u mene, šta je problem? E, tako se to radi. Koje čojstvo, bre? Koje čojstvo? Znam. Ali Bojana... A ne, brate, nešto si uradio i bežiš po imanju, čuriš ovo, ono, ne bacaš neke informacije kao indirektne, ovo, ono, nešto kao, znaš, neće navodno se sazna, a bežiš tu kao vamo tamo. Ajme, zabavati. Ja sam sve prvo započela i jebika, ja sam ipak odgovorna, ja sam zauzeta, ja sam u braku, nije on. Znam ja da si ti odgovorna, sve me je to jasno. To sam odmah ti rekla. Ali iskreno,
ne može da umanjim ni ja ni njegovu krivicu koji se poziva na čovjeka. A znaš šta je on uradio? Sačuvao je papirić koji je mogao odmah da iscepa ili da baci. Tako je. Kaže Đedović, nemoj to da pričaš, on je to sačuvao, to mu znači, hteo je da gleda taj papirić. Da, i da drka na njega, jel? Da drka na njega. Ne, ne me zabavati, Jelena. Sveš ti gde on to sakrio? Jelena, ajmo, ne me zabavati. Kaže, ja sam bio, čakaj da ti kažem. Kaže, ja sam bio tu kad je vadio, ubacio je u neku nesesru, nešto prljavo, nešto treće. Ja kažem, a što čuvaš to ako hoćeš da prećutiš? Što je to dokaz? Naravno. To je dokaz materijal, zato se čuva. To sam i rekla. Da se meni to desilo, ne može mi se desiti sa udatom, zauzetom ženom, da nekom otmem nešto tu u životu, ne može mi se desiti. Da se to meni, da kažemo, hipotetički desilo na taj način, bilo bi pobacen dokaz, ne postoje. Jer da nije dolao ovaj dokaz, sve pada u vodu. Ko vama garantuje da smo mi nešto radili, nešto, jeste sve izgleda kao to, može i ne mora da bude. Ali Uroš je to čuvao jer je znao da će mu trebati jednog dana. Naravno, da skoristi to. Naravno. I to sam i rekla malo pre. Šta ti pričaš sad da je meni bitan i te kako ti je bitan reality? Voliš? Naravno da volim. Lakić mi je rekao jutros u izolaciji da je pitao ga u Tuška, vidi šta misliš koju ću, kako će mi plasirati. No, to si mi rekao. Nema zabavati, jer... Da, voli, voli. Meni kad je ona to pričala, ja nisam uopšte obraćala pažnju na njega, jel šta? Razumeš, ali uzela sam to u obzir što mi je ona bila pričala o njemu. Šta je o njoj pričala i sve to, to sam uzela u obzir. Samo što ti si najveći krivac tu većinski zbog tvoj postupka. Ali kažem ti, ti u braku. Čuvanje papira je znak da je hteo kad se jednog dana nešto desi da ima kao dokaz da ti pokaže. Mogu i sad da kažeš da ne postoji papir? Tako je. Ja sam I da ima kod sebe, šta? Tako sam i očekivala. Što ti pokazuješ papir? A vrate, znam. To se slaže. Ne znam, ali. Pola tri. I svoje mali pička, taka pička. Pa. Kao on će da... Koga bre da zaštitiš? Majmune, bežiš cijel dan. Ne zanima njega nikog da zaštiti, a druga stvar. Možeš cigaru tu pa ja ne? Ne. Čuvaš papir, to je to. Znači, želiš da ga pokažeš, bitno ti je da neko nešto vidi. Informacija, dokaz. Mijelom pa ja. Ti si super, ti si dobar i to je to. Ja sam mislila da papir ne postoji, da on to bacio, da niče. I danas ispred trema Ivan, ja sedim i da njega zove i on da, kaže... Da, ne znamo, dakle, tebi to da ti veraš tako nekom, brate, liku koji random bi ušao u svači krevet, koji je takav profil, brate. Ja ne kapiram vas, žene, brate, šta vi to tako u vašoj glavi, brate, na takav neki način, brate, to razumete, to mi nikad nije bilo jasno. Pa kao? Kakvi profili? Pa kao? Ne možeš da očekuješ, ne znam, šta si ti očekivala, iskreno te pitam. Očekivao sam da se nikom ne stavio. Da će te sakriti, da će da te štiti, vrani što ćete u vezu, da će napoli izaći zajedno kao sreća par. Ne, nego da neće nikom ništa saznati. Pogotovo ne da će on pokazati papirića, sam mislila da papirić ne postoje da ono ništa nadavno. To je ključna stvar. Čuvao ga jer je čekao da se nešto sazna da ga pokažem. Da to voli rijalno. To sam ne rekla. Ja ne bi čuvala papir da mi napisao šta bi da gleda. Jelena, i da se on tebi svidio na neki način, što nisi mogao sad čekaš napolju nešto? A nije sad poenta šta je bilo kad bi bilo? Bilo mi zanimljivo, nisam mogla protiv toga, bilo mi zanimljivo. Nije to poenta sa šta je bilo kad bi bilo, to se desilo pa se desilo, ali... Kad pogledaš malo realno, dečko baš voli da bude ono rastule da brako... On voli, ja sam to sama krivo. Pa znam, brate, ali... Čekaj, jesi ti mogla meni da sedneš u krivo da ti kažem beži bre? Jesi mogla? Ne. Jesi mogla da mi uđeš u kraj da mi se okreneš da legneš na mene, uđeš gola, jesi mogla? Mogla si. Da te ja sklonim, sve kažem, beži bre, ti si uvota žena, si ti bre normalna, bre, degeneriku jedan. Daj bre, molim te. Da mu nije odgovarala, ne bi to radio. Što nisam stao uz tebe, odbranio te neko... Mogu je da ne pokaže papir, bar jednu stvari mogu da uredi. Da kaže da ne postoje da guneš, ti čuvao ga i to. Ono što je Miče rekao ima logike, da su oni ustali i da su rekli, da je Jelena rekla, ja sam zaljubila ovog dečka, nisam mogla protiv sebe, gde on to izgovori. Razumeš? Da. Da taj način to se desilo, to je mnogo drugačije. Ovo, ona ustaje govori, ti si meni prije 5-6 godina radio to i to, ovaj ustaje kaže seksualno me privuko. Samo seksualna privlačnost, kao teo sam da je jebem, šta? Da. Nema me zajebati, pa to izgleda najsmešnija priča ikada u životu. Jeste. Ne zajebavajte. Pritom, on čuva papir kao dokazni materijal. Kao dokazni materijal. Znači, znao je da će ovo se potegnuti? Naravno.
Baco je indirektno je pričao o tome, da nemojte me zebavati, kukomatoroj na sve stola, rekao šta sam. Da, nemoj me zebavati. Janjuš je znao, možda nije znao kome se radi, možda, ali je znao da je neko u pitanju. Tri tajne, šta ste ja rekla jutros? Jelena, Teodora Delić i verovatno Maja. To treće ne mogu da... Rekla sam vam vama na bazenu. Da, ja sam čula ko je. To je meni rekao. Pa ne može to da bude istina što ste rekla na bazenu kad ti si u to treće. Jedna od tehnika. Rekla sam ti za Teodoru i za ovu još jednu. Da, nije Maja u pitanju. Jesam vam rekla na bazenu ko je? Aj, čekaj, ti jedan nisi od tih. Šta ste rekla kao tri? Ne, jeste, Teodora, ona i još jedna osoba. Ne, nisam ja za sebe rekao. Nije rekao za sebe. Dobro, ne može da nije rekao, nije nam priznala. Što pričaš, bre, ti? Ne, a kažem ti, nije rekao za sebe. A šta je rekla? Rekla sam za ove dve. Za ove dve je rekao. Koje dve? Za Teodoru i ovu još jednu. Teodoru i ovu još jednu. Nećemo sad o tome. A rekao, znaš ko je? Mislim, meni je rekao... On je rekao u zatvoru, to je on meni isto u zatvoru rekao. On je meni rekao da su oni i Janjušu videli klip u govornici. Ma to okej, ne pričam ja o tome. Ne, ta druga djeljka. Ja znam ko je ta. Vesna Rivas, Vesna Rivas. Ne pričam ja o tome, ali oću ti kažem. Sam ja budala. Čukao, poljubio se sa Teodorom, ona s bebicom u vezi, vamo kao ulazi kao... Ako nešto nećeš ti obiješ, šta ćeš tu, ako ti, mislim, nisi izljubio stvarno i to, to mi je onda normalno. Kapiraš što ću da ti kažeš? E, meni ova treća osoba isto, to mi je čudno, brate, da je... Pritom sediš, jedeš tu. Ne znam koja je treća osoba. On je rekao da sam na njemu nabacila. Ja znam, rekla mi je, Jelena. Tako mi je rekao. Aha. To mi je pričao u zatvoru. To isto što pričao juče tamo, valjda vama kod izolacije, meni to isto pričao u zatvoru, isto identično. Nina, on ko izolacije pričao samo o Teodori. Zvarno. A tri tajne sam ne pretpostavila ko može da bude. Brate, ti ako nešto pokreneš, ne kažeš da imaš tri tajne. Što koja tajne imam, brate, pa šta sad neko treba me čereći? Treba neko da me veže za krevet i da mi šta? Pa ne bi mogu da mi iz mene izvadim jednu tajnu koju ja znam, a da neću da je kažem.